Hajde da vežbamo zajedno. Ovo je selo. Idemo na selo. Bravo. Trava je zelena. Vidim zelenu travu. Bravo. Ovo je veliki crveni traktor. Vidim veliki crveni traktor. Vreme je toplo. Ovo je sunce, a ovo je plavi auto. Vidim žuto sunce i plavi auto. Ovo je crvena kuća. Vidim crvenu kuću i crveni traktor. Ovo je crvena štala. To je kuća u kojoj žive životinje. Vidim crvenu štalu i životinje. Ovo je veliko zeleno drvo. Vidim veliko zeleno drvo. Ovo plavo je mala bara. Vidim malu plavu baru. Ovo su svinja, krava, guska i deca. Vidim svinju, kravu i gusku i decu. Baš je bilo lepo. Vreme je da se vratimo kući. Hajde ti pokušaj da pročitaš šta smo danas videli. Hvala ti što učiš srpski sa mnom. Vidimo se uskoro. Ćao!